Da pođemo od toga šta je u stvari aplikacija. Svaka aplikacija ima neki svoj zadatak. Znači, da bi programer rešio taj zadatak, on piše niz instrukcija na nekom programskom jeziku, čim se izvršavanjem rešava taj postavljeni zadatak koji aplikacija treba da radi. Mogli bi da napravimo poređenje sa nekim zadatkom koji nema veze sa softverom. Znači, bilo koji zadatak u prirodi koji treba odraditi, programer je u stvari taj koji osmišljava šta je sve potrebno, koje sve jednostavne radnje su potrebne da neko odradi da bi se rešio taj problem ili zadatak. Jedino što u prirodi taj problem rešava sam čovek ili neka mašina ili neko drugi, dok u programiranju onaj ko rešava te zadatke je zapravo procesor. Dakle, programer piše niz instrukcija za procesor. Međutim, procesor razume samo niz brojeva, znači takozvani mašinski jezik koji se sastoji od niza brojeva u binarnom obliku. Pa da li će programer da piše niz brojeva u binarnom obliku? Da li će tako izgledati taj program? Pa neće. Dakle, programski jezici, bilo koji programski jezik liči u stvari na engleski jezik, rečenice su nedvosmislene. Sad, da bi procesor mogao da izvrši taj program, taj niz instrukcija, mora da postoji nešto što će da prevede te instrukcije na niz brojeva, odnosno na mašinski jezik. Ta veza je u stvari prevodilac, kompiler ili interpreter ili jedno i drugo. U Javi imate slučaj i jednog i drugog. Razlika je između kompilera i interpretera je samo u načinu na koji se vrši prevođenje. To je zapravo program, pomoćni program koji vi pokrećete u istom razvojnom okruženju u kome pišete, razvijate vašu aplikaciju. Kompiler odjednom prevede ceo vaš kod. Dakle, vi kad napišete izvorni kod, sačuvate fajl, on ima ekstenziju .java. Kada pokrenete kompiler, taj kod će se prevesti, u Javi se to prevodi u neki međubajt kod, znači nešto što još uvek nije mašinski jezik, a zatim kada se startuje program, pokreće se interpreter koji sada te instrukcije, odnosno taj međubajt kod prevodi na mašinski jezik, ali instrukcije prevodi jednu po jednu. I ona se onda, pre nego što se prevede druga instrukcija, prva mora da se i prevede i izvrši. Programski jezik Java je recimo pogodan zbog toga što je platformski nezavisan. Znači, vi možete da napišete kod na Windowsu, a posle da ga koristite na nekom drugom operativnom sistemu. Znači, multiplatformska je. To je jedna od prednosti. Postavlja se pitanje šta je potrebno da bi se napisao jedan jednostavan program u Javi. Razvojno okruženje koje vama pomaže zapravo nije neophodno, znači dovoljno da imate instalirano tekst editor gde ćete da kucate kod. Morate da imate Javinu platformu instaliranu da biste mogli da pišete programe u Javi, takozvano Java JDK, Java Development Kit, i neki od alata za programiranje koji vam pomaže da razvijate vašu aplikaciju, ali to nije, dakle, obavezno. Šta je Java JDK? Dakle, to je platforma koja sadrži softver i alate koji su vam potrebni za kompiliranje, za debugovanje, odnosno otkrivanje grešaka, za pokretanje apleta i aplikacija napisanih pomoću Java programskog jezika. Takođe sadrži biblioteku gotovih klasa koje vi možete da ugrađujete u vaš program. Skraćeno se to zove API. Evo, da bismo proverili da li je Java instalisana na novoj mašini, idite na ovu liniju za pretragu i kucajte cmd da bi vam izbacio command prompt. Znači, pokrenite command prompt i sada, da bismo proverili da li je Java instalirana, otkucajte ovako, Java, razmak, -- version. Version. Java, razmak, -- version.
i Enter pritisneš. Ako je instalisana, kao što je kod mene, na primjer, instalisana, pisat će koja verzija, vidite, Java 11.02 i tako dalje. Ako piše da ne može da pronađe, tako, onda znači da nije instalisan. Takođe mogu da proverim i za NetBeans. Pronađite sad ikonu NetBeans, znači to je ova kocka siva, i dvokliknite na to, da biste pokrenuli alat za programiranje. Kad dobijete novi zadatak da radite, znači vi zapravo treba da napravite nov projekat. Jedan projekat može da ima više fajlova u sebi. Koliko god je jednostavan zadatak, znači vi ćete da napravite prvo jedan paket i onda ćete da smestite taj jedan fajl u taj paket. Svrha paketa koje pravite je da vi grupišete vaše fajlove u okviru projekta na neki logičan način. Znači, to ima smisla ako je velik projekat, recimo, imate 100 fajlova. Jako je teško snaći se kad imate 100 fajlova, tako? Sad šta, vi možete da grupišete, kažete ovako, deo fajlova koristim za crtanje grafike i to ću da stavim u jedan paket. Deo onih fajlova koji mi služe za izračunavanje, to je kao neka biznis logika, to ću da stavim u drugi paket. A ako imate neku komunikaciju, recimo, sa bazom podataka, te fajlove stavite u treći paket. Recimo, zadatak, prvi, najjednostavniji mogući primjer ću da vam pokažem, da bi vas uveo u ovo okruženje. Da na ekranu ispišete neki proizvodan tekst. Dakle, prvo što moramo da uradimo je da kreiramo nov projekat. U gornjem delu imate paletu sa komandama. Vidite da ove prve file, edit, view, to imate u većini programa. Znači ono što se odnosi na file, na editovanje, na pregled i tako dalje. Ja ću da vas polako uvodim u te komande. Onda ispod toga imate paletu sa najčešće korišćenim komandama. Tu recimo imate new project, imate new file. Nama treba new project, nov projekat. Pa kliknite recimo na žutu fasciku. Kad kliknete na nov projekat, opet morate da date odgovor na nekoliko pitanja da bi vam se kreirao prazan projekat. Prvo pitanje na koje odgovarate je kojoj kategoriji pripada vaš projekat. Treba odabrati Java i od ovih ponuđenih šablona, vidite ovde imate 4 šablona, odaberite Java application i idete next. Kliknite next. U drugom koraku treba da date naziv projekta, ali treba da kažete gde će on biti smešten. Lokaciju da date. Prvo ćemo lokaciju, znači ovo drugo polje. Trenutnu lokaciju vidite u ovom polju, to nije verovatno ono što vi želite. Vi treba da stavite na vaš folder koji ste kreirali danas. Da biste došli do tog vašeg foldera, kliknite na browse dugme i pronađite taj vaš folder. Selektujte ga i onda kliknite na open. I kad se bude zatvorio taj mini file explorer koji vam se pokrenuo, proverite putanje, da li je to putanja do vašeg foldera. Kad se bude završio ovaj vodič koji vas vodi do kreiranja projekta, napravit će se folder projekta koji će imati naziv onakav kakav budete dali ovde, u project name. A tu, recimo, za ovaj zadatak ćemo da stavimo prikaz teksta. Pišite ovako kao ja, znači spojeno, početno slova velika. Vidite ovde gde treba čekirati, gde je čekirano ovo create main class. Ako ostavite štiklirano, program će automatski da vam napravi i paket i prvu
prvi fajl će da otvori za vas, umesto vas. Znači, olakšava vam alat. Ako želite sami peške to da radite, onda isključite. Ali evo, da bi sada ubrzali malo postupak, ostavite čekirano. I kliknite na finish. Ako ste prvi put pokrenuli NetBeans, vama će ova kartica Project vjerojatno biti prazna. To znači da nemate ni jedan kreiran projekat. Ja imam puno, pogledajte ovde. Svaka ova šoljica za kafu je po jedan projekat. Ja mogu da ih sklonim, nepotrebne projekte koje mi ne treba, ne da ih obrišem, nego samo da ih zatvorim, da se ne vide tu. Znači, po potrebi mogu da sklonim, da otvorim neki postojeći projekat, a kad kreiram nov projekat, on će se pojaviti kao dodatna šoljica za kafu. Pronađite sa leve strane u kartici Project, taj vaš projekat koji smo sada kreirali. Prikaz teksta, evo ga kod mene ovde. Već su neki fajlovi i folderi ubačeni unutra. Imate ovde plus, to znači da možete da raširite. Obratite pažnju da imate unutra dva podfoldera, source package i libraries. Vidite? Za libraries tu ubacuju potrebne dodatne neke biblioteke koje vam trebaju za projekat, a ono što vi pravite je smešteno u source package. Pa tu imate već jedan paket napravljen koji se zove prikaz teksta i jedan fajl kreiran, je li tako? Evo, ekstenzija fajla. Da biste videli sadržaj fajla, dvokliknite. I onda će se sadržaj pojaviti sa desne strane u ovom glavnom delu. Verovatno je automatski to već odradio projekat. Ja ću sad malo da uvećam da bi mogli da pratite šta radim. Ovde imate više kartica. Project, file, servisi, vidite. Može se desiti da vam ne bude kartica Project otvorena, pa, znači da vam bude recimo ova kartica. Samo kliknete na tab, tako, i otvorit će vam se kartica Project. Drugo, može se desiti da neka od ovih paleta koje je podrazumevano treba da se nađe otvorena, ne bude otvorena, to imate na Windows. Imate gore u meniju Windows, pa možete da otvorite ono što vam treba. Naprimer, output, to je ovaj prostor dole, gde će se prikazivati rezultati. Može se desiti da vam bude zatvoren. Onda kliknete na output jednostavno i evo ga, otvorit će se. Šta se nalazi u ovom vašem fajlu? Ovaj projekat će imati samo jedan fajl. Šta vidite u ovom vašem fajlu? Prvo vidite komentare. Kako se piše komentar u javi? Ako je komentar od do, imate početak i kraj. Evo recimo ovaj ovde vidite. Ovo sivo, to su komentari. Znači, početak je kosa crta zvezdica, kraj komentara je zvezdica kosa crta. Sve između što napišete je komentar. Šta bi se desilo, evo da primjer da ovaj kraj komentara obrišem. Pogledajte sad ovo. Slučajno može vam se desiti, tu vam stoji kursor i vi recimo kliknete dugme, niste dok hteli, i pogledajte sad, posivelo mi je ovo dole. Sve. Evo recimo i ovde ću da obrišem. Kraj komentara. Pogledajte, sad se ovde pojavljuje neka greška, program misli da je ovo sve i dalje komentar. Samo onda rešavate to tako što zatvorite. Evo ovde zvezdica, kosa, crta, zatvaram ovaj komentar. Ovde ću da zatvorim ovaj drugi. Znači ovde ovako, isto, zvezdica, kosa, crta. Odnosno ovde takođe treba. Sledeće što vidite ovde, u jednom redu piše package pa naziv paketa. To je informacija u kom se paketu nalazi ovaj fajl. To vidite i ovde. Ovaj fajl se nalazi u paketu prikaz teksta, tako malim slovima. Evo, to piše i ovde. Znači, to mora da bude usklađeno. Sledeće je struktura koda koji je napisan ovde, a struktura je sledeća. Unutar fajla imate klasu prvo, ovo je naslovna linija klase. Znači, nekoliko reči, službena reč klas, ovo neću da objašnjavam, naziv te klase i telo klase.
Znači, klasa sadrži neki kod unutra, u sebi. Kažemo u telu. I to predstavljamo vitičastim zagradama. Početak je gde to počinje, a kraj je gde to završava. Drugo, svaka otvorena zagrada mora da ima svoju zatvorenu. Pogledajte ovo žuto. Kad sam ovde kliknuo mišem. Par zagrada žutih govori gde je početak, gde je kraj. Vidite. Unutra imam još dve zagrade ovde. Ali ova i ova su par, a kad kliknem ovde vidim koja je njoj par. Sad, šta se nalazi unutar klase? Unutar klase su funkcije ili metode. Ovo je naslovna linija metode, dakle, naslovna linija metode i telo metode. U telu metode se nalaze naredbe. Ovde stoji još jedan komentar, ovo je komentar što vidite ovde, koji vam govori gde da počnete vi da pišete kod. Ovde imamo jednu jedinu naredbu, naredbu print. A ja ću vam sada pokazati prečicu kako da brzo napišete tu naredbu. Ukucajte ovako, malim slovima, sort i pritisnite tab. Treba da vam se razvuče naredba system.out.println. Inače to sort je skraćenica od system out. Šta se ovde dešava? Ovo neću sad objašnjavati šta je system.out. Println sama reč kaže štampati, je li tako? Štampaj, zovete metodu za štampanje, kroz malu zagradu toj metodi šaljete tekst koji treba da se oštampa. Out je prostor koji se zove output zapravo, to je ovaj pravogonik dole. Tu treba da mi ispiše tekst. Koji tekst? Pa ovaj koji sam poslao kroz zagradu. Ja sam sad završio izvorni kod, znači snimim to. Fajl u kome je ovo snimljeno, obratite pažnju samo na sledeći. Vidite naziv ove klase, prikaz teksta, ali tako? Fajl mora identično da se zove. Pogledajte gore, naslov fajla. Prikaz teksta, samo što ima ekstenziju .java. Znači, ja kad bi promenio naziv klase, mora bi u isto vreme da promenim i naziv fajla. To mora da bude isto. I sada pokrećem kompajliranje. Da bi pokrenuli kompajliranje, odnosno prevođenje programa, kliknete na ovaj čekić, jedan ili drugi, svejedno. Program se prevodi, usput se proveravaju greške, da li postoje greške u sintaksi. Izveštaj o tome vidite u ovom dole outputu. Ako je sve u redu, pisat će build successful i vreme, zeleno obojeno, ali tako nema grešaka. U slučaju da je bila greška, evo ja ću namjerno sad da proizvedem grešku da biste videli. Naprimjer, zaboravim da stavim tačka zarez na kraj. Evo, obrisat ću tačka zarez, pogledajte sad. Program mi podlači crveno, kad priđe mišem ovde, ovaj alat pokušava da mi sugeriše šta je greška i na engleskom piše expected tačka zarez. Dakle, ja po tome znam da ovde trebam da stavim tačka zarez. Ponovo moram da pokrenem kompajler. Znači, čim neku izmenu napravite u programu, morate opet da prevedete. I evo sada nema grešaka, build successful. Sada je program spreman za testiranje. Dakle, napravljena je i izvršna verzija. Izvorna je ono što sam prvo snimio sa ekstenzijom .java. Kad sam pokrenuo build, napravljene su novi fajlovi, odnosno jedan fajl koji se zove isto prikaz teksta, ali će imati ekstenziju .class. Da bi testirao ovu moju aplikaciju, klikćem na run dugme, run project. To je ova zelena strelica. I evo, program se izvršava, tekst koji sam stavio da se ispiše, ispisuje se ovde dole.